znači ova izjava? Kolika karijera i ovo jedna kruna možemo reći? Pa, to je iznimna čast i zadovoljstvo dobiti ovako važno društveno priznanje, šestoaprilsku nagradu, da pomislim sve koje dobio šestoaprilsku nagradu, svi ti velikani u tom cijelom jednom dugogodišnjem kontinuitetu, da sam jako lep i jako sam sretan i eto, evo sad, kako kaže Arsen Dedić, ja slavim već je nas. To je to, hvala puno, čestitam.